Zašto uludo prosipati pozlatu kojom je neko, naklonjen tebi, ukrasio ovaj neponovljivi dan i darovao ti ga ne tražeći ništa za uzvrat? Sakupljaj je i čuvaj za neke drugačije dane. Možda će biti obojeni maglama i izbrazdani kišama, onakvi kakve život brzo i nenadano ume da nastani kraj bilo čijeg staništa. Ali i tada pusti, neka ostanu onakvi kakvi su jedino mogući, odrazi čovekovog lica na površini mirne jezerske vode. Za nasmejane lepi, naljutite gnevni, sa mnoštvom pitanja i tajni, izgovorenih, prećutanih, onih tek naslućenih i nikada odgonetnutih. Sva lica ovoga dana deo su tebe. On očekuje da ih što pre zavoliš i uživaš u njima, jer je igra u njegovoj čudesnoj ulici odavno počela. U njoj se, upamti, još niko nije 2 puta veselio, niti je ponovo prošao njome.